Evo nas nazad, tu smo. Gdje smo, gledate, Zornjak, danas 31. mart i vrijeme je da ugostimo Kazanovu, da ga pitamo neke abrevijadure koje se događaju, životno esencijalne stvari iz zadruge. Kazanova, Daniel Višić. Višić, kako? Evo, Višić. Viš, pa znam Višić, ali Višić ili Višić? Višić. Višić. Tako je. Sa će, na Glokić, kako se me te na će? Sa će, tako je. Pa gdje si, Daniel? Pa evo me, došao malo. Kako si? Da se družimo, pa onako. Normalno? Onako, iskreno. Što, kako si ti, jesi normalan? Pa to nisam, to se zna, mislim. Šta je bio, kako, spavaš, ne spavaš, ovo, ne može ti čuvi. Imam nesanicu. Jel, idi nesanice. Idi nesanice, to je to. Što ovo, pa odlikao se spavati po noći vidi? Pa navikao sam da spavam 3 sata u zadrzi, tako da sad pokušavam da se priviknem, zamenio dan za noć i još uvek se adaptiram na ove normalne uslove, da kažem. I slušaš ovo, mi menjamo dan EKV, dan za noć, upravo to, da. Znači, dobro si, preživio si sve. Pa nekako da, još uvek sam... Je to ovo prvi put? Prvi put, tako je, da. I kako je iskustvo? Ludo i nezaboravno. Nije ništa ko što izgleda, sve je totalno i drugačije. Kako? Ajde sad, kakva je tvoja percepcija reality je bila zadruge? Vidi, ja nisam generalno sad to pratio. Gledao sam samo na YouTube-u smešne klipove, najzanimljivije. Nisam ja sad gledao konstantno, niti imam vremena da... Razumijem, naravno. Ali eto, kakva je tvoja percepcija bila zadruge prije? Meni je sve to izgledalo... U i nakon? Pre toga meni je sve to izgledalo top, svi se družimo, zezanje, razumeš, unutra. Mislio sam, idem na odmor, zezanje, bit će ludilo, žurke, ovo ono, svi se družimo. Jahanje, ovo ono. Da, jahanje, zezanje. Da, da. I onda ulazak unutra gdje je negativna energija, sve klanovi podeljeni, svaku u svojoj nekoj grupi. Neko priča s tobom, razumeš, kao sve je top. Posle pola sata ga vidiš u ćošku, taj isti te ogovara, pljuje. Ništa nije. Onda misliš kao svi dele, svako svakom pomaže. Da ti parče hleba, posle 2 dana ti prebacuje. Da se sećaš kad si ti dao ono jedno parče hleba. Mislim, neverovatne stvari. Ljudi su spremni apsolutno na sve. Ja sam mislio, svi se družimo, svako svakom pomaže. Komuna, ja. Ma kakvi, nema od toga ništa. Hoćeš malo vode? Malo vode, možda. Ajde, nek ima ovo, moram te pripasti. E, pa to, pa pazi. Kao da si iz rata izašao. Pa, evo, od prilike, kao da... Dobro, znači imao si mišljenje jedno, kad si ušao vidio gdje si upao. Vidio sam gdje sam upao, da je totalna suprotna, znaš, negativna energija. Svi te gledaju kao da si došao s Marsa, znaš, ispod... Da, ovaj spodnjeg svijeta, tiru, riru. Da, ovako, svi nešto ispod oka. Ti si imao odmah konflikt i s Tomovićem, ja? E, tako, imao sam taj konflikt s Tomovićem, to kako sam ušao već. Jeste ispeglali kasnije? Da, kasnije smo mi to sve ispeglali, imali smo neki, da kažeš, ne možemo mi da budemo posle toga, da kažeš, braća, da se mi družimo, ali smo imali taj neki okej za drugarski odnos, čao. U prolazu i ništa specijalno, eto, to je to. Ali posle tog ulaska, eto, s Tomovićem sutradan krećem da je 90% kuće mene može očima da gleda. A što? Da li zbog tog ulaska mog, eto, tog, da kažeš... Kako si ušao? Na velika vrata. Normalno. Kako drugačije, da. Po ništa, ušao sam s tom pričom s kojim sam čuo i rekao njemu to što sam mislio u tom trenutku, da. I eto, desilo se to što se desio, napad na mene. I od sutra već 90% neprijatelja imaš. I od sutra, da li, eto, šlihtanje njemu ili ne znam nija šta, 90% njih ovako me gleda ispod oka. Ja gledam gdje sam došao, došli smo da se družimo, ljudi da se zezamo, a ne ovako, znaš, svi te gledaju, mršteti se, ja ono šokiran, rekao šta je s ovim ljudima ovdje, nisam im oca ubio, došli smo da se zezamo, da se družimo, mislim, nisam ne znam šta uradio. I onda, eto, ja rekao, gdje sam došao ovo, da idem nazad, da otvorite mi kapiju, razumeš? Da izađem na velika vrata. Da izađem sad na, samo da izađem, da preskoj. Zbunjen ono, razumeš, gledaš 90% ljudi, te ne podnosi organski. Pitam nekog ima šta da se jede, nema, kao nedelja je sad ovdje, nema šta da se jede. No daš onako bezobrazno, u tom trenutku mi se našla, eto, Aleksandra, ponudila mi se sutradan Ivana Marinković. Gdje i dalje, eto, sa njih par sam imao neku komunikaciju, neki odnos,
gde prolazim u kući, evo ga onaj Daniel. Je se ponudila Aleksandra ili ponudila ti nešto da pojedeš? Ne, ponudila mi je nešto da jedem. Mislim, bila je tu svega u prvih par dana. Prilazi ona, prilazi Ivana Marinković. Ovo, one druge devojke me pljuju, nagovaraju njih šta ćeš ti sa Danielom, on je ovakav. Znači, netrpeljivost, ne znam uopšte... Čemu? Čemu to? Ajde Tomović i ajde par njih s kojima je on blizak. Ali da 40 ljudi takav utisak ostaviš, prosto nevjerovatno. Znači, dijametralno suprotno od onoga kako si očekivao. Kako sam očekivao. E sad, izašao, koliko si ti već vani? Dva dana. Ja danas je, šta, tri? Kad si izrao? Da, dobro, ovo je treći dan. U nedelju, da. Pa da, ovo danas je srijeda. Ti ne znaš gdje si. Ćao, ja sam Dragan. Znam sve. Dobro, i evo ova, koliko se malo stabilizovao. Ti u principu sad jedan spavaš. Pokušavaš na dokumenu. Dva dana sam, eto da kažeš, prespavao. Nisam nigde izlazio. Poruke stižu, pozivi. Negativni komentari, pretnje, pozitivni komentari. A šta pretnje? Je li to tako frka? Mislim, šta? Ja sam ušao u taj klub, ti fanova, armija. Od nekih fanova. Pa da, ima oni bravo, svaka čast, legendo. Da. Gdje oni pretnje, polomiću te. Ima, mislim, tu svega. A čiji što? Što te ne voli? Koji što? Pa ima tu od Tomovića neki fanovi, ne znam, onda od... Razni javljaju mi se. Kakav ti je komentar na sve to? Recimo, neki dan je bilo na paparazzi, ne, kako zove, premijera. Pa meni kao nešto da, onaj, neki, ono, da ocjenjujem nekoga i dam Luni 5. Ti si dobar sa njom, pa ona ne zaslužuje 5, nego 10. Kako te nije stid, ne volimo te više i tako. Kako ti ovo, ja sam u tom upao ovo, sad me ovo... Šta, kako ocenjujem? Pa ne, kako to sažvačiš? Ne znam kako bi te pitao. Što bi Monika rekla, ne interesiram. Kakav to odnos sa fanovima svojim, kontra, drugim nekim koji te gotive? Kakav je to svijet, virtuelni ili stvarni? Pa nije, ja se zahvalim. Gledam, mislim, pošto stižu mnogo poruka, gledam da pozitivne komentare, da se zahvalim ljudima, da im, razumeš? A ove negativne komentare, samo ih obrišem ili iskuliram. Mislim, šta ja da mu odgovaram na to? Uopšte me ne interesuju mi. To su mi nebitni ljudi koji, eto, mogu da šalju poruke. Šta sad možeš, ono, evo, treći dan, poslije svih spavanja, malo tih komentara? Pa, nisam iskreno, imao sam probleme kući kad sam došao, gde su ovi roditelji, Gdje su roditelji? Jesi meni je spominjali? Ne, nisam. Nisam ja ništa da ukrijem. Ne, nisi ti. Pa ne, razočarani su. Ne mogu da veruju da sam to ja, razumeš? Šta sam radio i to. Tako da eto, sad s roditeljima... Ne žele uopšte da imaju neku komunikaciju sad trenutno. Pa da, evo već... Puštajte da spavaš, što je dobro. Pa ne, mislim, ne spavam kući uopšte. Sad sam trenutno u jednom hotelu. Došao sam kući, mislim, da se vidim s mojima, da se pozdravim, ovo ono. Gde su me, ono, totalno iskulirali. Mama i tata, eto, bili su u nekoj depresiji na... Bilo im je jako teško. A šta im je ono, šta, šalu na stranu, šta im je teško palo? Pa, palo im je teško, da, eto, znaš sve. Miljana, a šta kažem, šta? Pa, kažu da ne mogu da veruju da sam ja bio sa Miljanom. Šokirani su, pa da. Pa jeste i brat isto, eto. A svi smo mi nekad zgužali. Pa dobro, ej. Ajmo pogledati jedan mali video pa ćemo nastati. Ajde, rec, pa mi tada se ne ljuti, sve ovo igra, bogati. Ba, ajde, kako zovu gospođa? Sigur, gledaju nas, a? Gledaju li nas? Pa, verovatno, ne znam. Mislim, oni ni ne znaju da sam ja ovdje. Nisam, kažem ti, nisam se čuo uopšte. Nemoj, ajde, moraš i nazad ovo. Gledaju, on sigurno, ako ne, onda će nas pogledat nešto kasnije. Pozdrav za gospođu, majku, čeka, tatu. Da se ne ljuti, sve su ovo, ne ljudi se čovječ. Ja se nadam da će mi ovaj oprostiti. Normalno, ajde da vidimo kako je to znamo. Ja sam u vezi, ja ne želim se zaljubiti. Od jutra, zbato. Ali se jezikom ljubite ili samo? Jezikom. Nisam vidio jezikom. Kristijan, u 6.15 smo se smuvali jutra. Kaži, 90%. Jedan.
Pa to mora da shvati! Au, pote! Slušaj, u dva ujutru moli Zolu ovako, u tri ujutru dolazi. Zove Miću, Miću, molim te, neka dođe Zola. Ako je raskrenula sa Zolom i krene s tobom, mesto nema. Krenula sam jutro sa 6:05. U dva, slušaj, Kristijan, sačekaj. Pa nisam ljubav normalno. A, vidim, jutram se... Pa nije nego neće da ispavim tebe sam. Ti nisi ljubomoran. Kad me zavoliš... Nikad drugi neće biti. E, kad me najviše na svetu zavoliš, ja ću te zajebati. A možeš li da mi pogledaš tu rečenicu da te ne zanimam? Ne zanimaš me, ne volim te. I to je to. Ajde, čao. Znači, ti pričaš da on tebe nije volao, očigledno ti nisi njega, čim tako preko noći. Ja ne zaboraviš dečka da postoji, ja ne a vidiš ga tu. Alex ljubio se, radio mi je sve i svašta. Ma kako, ja pitao Alex, kaže nije. Evo, evo, kaže. Da li ti možeš da se šta hoće? Čovija, kaj nije potrebno? Koga pitala? Koga? Njega. Koga? Zolu. Ja pitala da me voli. Pa malo mi reče stala kada se spolava. Ajde, zaslala vatora, nije pitao. To si radio ljubima. To si radio ljubima. Kariću, to si radio svima. Dešava se da Zola dolazi. I opet mi kaže, ta priča ne pije vodu. Nema šta da mene bilo ko sklanja, ja sam samo došao u po svoju dobu. Ali čekaj, koga? On ne pita tebe, Miljana, ili me voliš? Znači, ti njega pitaš sa razlogom. Želiš nešto? Onda je rekao, volim te, ti bi rekao, dođi.